svima, ja sam Jovana, ovo je Selena i danas radimo BFF tag i test prijateljstva. To ćemo spojiti u jedan video, pa možemo da počnemo. Možemo početi sa BFF tagom. Evo ovako, prvo pitanje je, od kad ste počele vaše druženje? Naše druženje je počelo pre 5 godina, kada sam ja došla u drugi razred u drugu školu. Drugo pitanje, koliko vremena provodimo zajedno? Pa, zavis. Preko vikenda? Da, preko vikenda. Sad smo počeli stvarno skoro svaki vikend da se vidimo. A u školi smo stalno zajedno. Znači, na svakom odmoru zajedno stalno. Kako ste počele vaše druženje? Svađam. Da. Ne našo. Znači, mi se jesmo družile. Ja kad sam došla u drugi raz nisam htjela da se družim, teško sam prihvatala društvo. Ja sam odbacivala. I da, i drugi su me teško prihvatali za prijatelja, ali mi se jesmo družila, ne baš tako, da smo sad najbolje prijateljice, a kako se zove, ali to je počelo baš pravo druženje sa našom, sa nekom svađom, nije našom, našoj drugarici, onda ona mene nazva i sam te ispričala. I onda sam ja delala isto mišljenje sa njom, tako da smo se tu namijeli. Da. To se odnosi na sljedeće pitanje, kada ste postale najbolje prijateljice, kako? S pomoć te svađe. Hvala svađe. Da li ste ikada imale gadnu svađu? Da. Jednoj smo stvarno imali jednu jako gadnu svađu. Neću ni da se prisjećam. Šta volite najviše da radite zajedno? Da se blamiramo. Da se šalimo na tuđ račun i na naš račun, mislim. Ja ne znam zašto. Postoje neki ljudi koji se stvarno ljute za, ne znam, neko kaže nešto na njihov račun. Pa šta ljudi, pa to je igra, mislim, šala. Ko zna, ja se uopšte ne volim kad se neko šali na moj račun. Tvoja omiljena čokolada, mislim naša omiljena čokolada je... Oreo! Evo, ovo je malo ozbiljnije pitanje. Šta po tebi znači riječ prijateljstvo? Još ja prva. Može? Pa, prijateljstvo znači kada imaš nekog prijatelja poput nje, da možeš sa njim da se blamiraš, da radiš gluposti, da se šališ na tuđ račun, da ovako, da onako, a da se ona ne naljuti. Znači, mogu ja da kažem šta god hoću, ona neće se naljutiti. Ja znam da je takva. I kada nešto uradim pogrešno, tu je prijatelj da me ispravi, kao što je ona. Znači, nešto da uradim pogrešno, ona mene ispravi, kaže da tako treba, tako ne treba i zdravo. Pa ja sam htjela kažem da imaš poverenje nekoga. Nije da mu veruješ i da... To je to. Da. To sam zaboravila da kažem. Sladoled ili torta? Sladoled. Tortu najviše mrzim na svijetu. Ne mogu mi da pomislim. Dobro, nije da najviše mrzim, ali... Ma ne najviše, nego ne volim tortu. Ja to što ne volim. Da. Šta mislite jedna o drugoj? Pa trenutno mislim da je sasvim okej osoba i sasvim okejno. BFF. Ali pre toga nismo bili BFF. Pa ne znam što da kažem što mislim. Prvo mislim bila je poučena kad je došla i ja nisam primila u društvo. To je znači da sam ja sad nešto, wow, ali jednostavno se nismo družila. I onda ona bila poučena, ali jedna stvar koja mislim kod nje jeste to da mi ona ne kaže kada dobije manje ocjene od 5. JAAA! Pa je? Dobro! Pa moraš da mi kažeš. Dobro, ja ću tebi da kažem i rekla sam ti posle šta hoćeš. Pa rekla si mi, ali kada sam ja... To je sve normalno. Ja mislim... U početku su me neki iz škole govorili ružno o Seleni i onda su i mene povlačili na tu stranu. Da sam ja jedno vrijeme bila protiv nje. Da, ne znam,
da nisam htjela da pričam sa njom, da je takva, ne znam kakva, hvali, da se hvali, da voli, da se pokaže, da ovako, ali nije tako. Ona je zapravo iskrena osoba i osoba od poverenja u kojoj možeš da veruješ, da ti ispravi za svaku grešku koju napraviš, ali drugi misle drugačije, da ona sva nekakva, ne znam. Ne znam što da kažem, ja nju volim. Možemo početi sa testom. Ona je pripremila pitanja, tako da krećemo. Ajde. Koju sam knjigu zadnju pročitala, samo da kažemo da ona odgovara umjesto mene, to je treba da zna koju sam ja sad pročitala, tako da. Od blogerke Zorane. Tako da. To sam i ja dala knjigu, zato je znao. A ja mislim da je to i, da si ti da isto zadnju. Da, jesam, da. Da, to si to. Da li gledam često TV, jo? Ne. On ne gleda često TV. Je li tačno? Tačno. A ja? Ne znam. Ne gledaš li ti nešto novo? No. Ja mislim da malo više misliš na internetu. Da. No. Tablet moj blago. Koji program najčešće gledaš? Šta misliš, koji program najčešće? A joj. Može i kod kada? Pa ne znam, pa od Zorana, tako. A kanal ne znam koji gledaš, voliš da gledaš oni Disneyjeve, oni pa volim, filmove. Volim i serije da gledam. I serije i filmove. Da. A ja? Pa Zorana. Zorana. Da, i Vinu Vora. Da li voliš da igraš uz neku dobru muziku? Znam da ti voliš da igraš uz... ona... uz pop. Pop. O Bože, kad pa i ti si isto? Pa da, naravno. Pa da, tu svi si redko u kolu našeg društva. Šta misliš da najviše mrzim kod tebe? Za sad je rekla, znači, najviše mrzim kad ja njoj nešto ne kažem, a to ona mora da zna i onda pogađa tri dana i da, ajde mi reci jednu asocijaciju, ajde mi reci ovo, ajde mi reci ono. Tako. Najviše mrzim da kod mene da, kad sam ja neiskrena prema njoj i da neću ništa da kažem, i eto. Pa se ne dešava često. Pa ne dešava se često, ja tebi skoro sve kažem. Pa ja kod Jovane najviše ne mrzim, da kažem ne volim. Ne, ja kod tebe šta ne volim. Da, da. Kod mene šta ne volim, ti mi ne sve hoće, tako. Jest. Samo nekad ne volim kad... Ne pravim se važno, čoveče. Ne to. U stvari, ne znam šta ne volim. Sve. Sve. Šta misliš, šta više volim? Limonadu ili sok? Sok. Ja sok? Nije. Pa ti više voliš sok? Naravno. Pa... Limonadu neki njena boja. A joj. Siva i crna. A tako? Pa jeste, ali imaš jednu. A joj, pa ne znam. Roz? Jeste. Koja manja boja je bolja? Boja je definitivno i ljubčasta. Naravno. Pa viš da sam sad radim. Vidite, imam ljubičastu karticu. Dobro. Samo se sad volim da tračam. Ne. Ne, ne volim uopšte tračam. Ne, ne. Ne, uopšte, niti ne voliš. Ne. Dobro, ovo ćeš sigurno da pogledaš. Moja omiljena pevačica da nije narodna muzika. Naša omiljena pevačica! Kraljica Jelena Kaleuša! Da, definitivno. Ne, ljudi, kraljica! Ko nam je Jelena Kaleuša? Nema pojma šta muzika. Nema pojma. Da, misliš, one koji ne voli. A šta sam rekla? One ko Jelena ne zna šta je muzika, tako si rekla. Ali dobro, sigurno si ispunila. Nemam pojma što je rekla, što sam rekla. Pa ovo pitanje sam namjerno postavila, zato što znam da je isti naš odgovor. Tako da, tako jednostavno. I zadnje pitanje, moda. Šta misliš da ja najviše volim i šta najčešće mi je? To je bila tema skoro, na nekom rođenom, nisam bila prisutna, ali su mi posle drugarice rekle. Ne znam šta se tu desilo, ali ona je rekla da preferira više onako neobične stvari i da ne voli da nosi onako neke jednobojne ili nešto, ona voli onako da ima neki dezen, nešto. To je to. Da sam pogodila. Yes. Pa eto. A dobro šta najčešće nosim? Farmet. To je jednu stvari što nosim, što volim da nosim na to nešto.
Ona stalno nosi farmericu. Da, je stalno nosi farmericu. Da. Da. A Jovana... Pa Jovana nije... Jovanu više ja tjeram da prati tu modu, iako ona prati blogerki, iako prati taj neki svet, ali više ja tjeram to prati i radi, ali voli se nosi farmerica, čini mi se da voli neko bi da kuće kjanke. Naravno, da. Ja ne. Pa da, to je tvoj stil. Dobro, ja ona prošla sve. Yeah! I to bi bilo to. Nadam se da ste uživali. Ako želite još videa sa Selenom, lajkujte, komentarišite, subscribe. I naravno, prijavite se na moj kanal, kako? Bye!